Kaj ti je? Ali još je to polina. Moje usta su mu krvava. Kaj ti je bilo? Ljudi, dobro, došli u novi video, pretplatite se na kanal. Kaj je besplatno? Da. Tata je bio išao kupit mami nešto za posao, pa smo mi utrpavali malo slatkiša. Koštalo je 40 eura, ali nismo kupili onak puno stvari i idemo sad na ispravljanje. Okej, okay, ajmo. Mislim, rekli smo da ćemo prvo otiđu trenut. Ajde. Ko to mene gleda? Ovi su gori, a ko je dolje? Užas. Ovi su. Da? Ovi su. Je to za jesti, ali? Baj fuj. Tako ne? Ne vrš ovo staj pusta. Ispada si. Pa okej. Okay. Čokolada. To ti je bijela čokolada. Jasta. Jasta. Kaj nije fina? Bijela čokolada, dobro. Okej. Okay. Gledaj, sad ćemo ovo. Evo. Gledaj, ovo je zadnje oko. Gledaj. Dobra, hoćemo sad ovo, tata. Ko je? Da vidim. Nispalo mi oko! Ispade. Kaj su ovo marshmallow, ne? Dva mini marshmallow. Šta nam donijela ovdje? ovo smo platili? 8 eura se platio tu glavetinu. Marshmallow. Koliko marshmallowa ovdje ima? Marshmallow. Ej, dobro. Nešto samo to unutra. Nešto se sakrio. No nisam, to slučajno. Eleno, što ti neš probat? Evo ga, neke zlatke. Mm. Kaj je to? Marshmallow. Šta ovo? Daj da provam. To su žvake kisele. Aj stavi to, tata, usta tu žvaku. Da imamo ovo sad snimu reakciju. Snijemo reakciju. Nije to žvaka, to je mogu. Molim? Kad krećemo u teretanu. U ponedjak. Mm, vidiš žvaku. Žvaku. Bez Božeš. Dobro. Okay. Ajmo sad ovo. Kaj, Elen? Bonboni s lobom. Ja ću oko. Pa, ićemo svi isto ili nećemo? Vi to ja. Evo ti moj oko. Iju. Fuj. Nemoj, daj. Fuj. Fuj! A kako to napraviš? Ne bi ja pokušao. Samo kreneš gore i... Ovo je obična čokolada. Ovo. Ovo je obična čokolada. Dobro, evo ne mraš. Meni ide oko. Čekaj, da vidimo. Šta ti čekaj? U, vidi dva oko. Ne, moj. Ne, čekaj. Je tu unutra oko ili? Daj mi je! Ili je izvana oko? Iznutra. Jel je? Je. Znam da otvaram bez veze. Je. Meni to odvratno, ja sam se ispovraćao. Ja, ovo je dobro. Pa meni ćeš da ti ne otvaram, ali ne smije nikto. Pa daj da ti... Daj mi drugu! Kaj ljavšo? E, kriva srana! Daj meni drugo! Dođi da te vidim! Dobro. Daj mi drugo! Ti si već imao oko tako? Jao! Ovo je čokolade, to nije to! Pa kak si ga dobro? Imaš malo onoga. Kaj? Može malo onoga. Ne, daj meni! Daj mi malo! Hoću jednog probat! Jao, krv mi ide na oko. Daj! Pa daj!
šta je ovo? Pa tu ti krema unutra, to je odvratno, fuj. Meni to odvratno. Ovo mi je eksplodiralo oko. Ispade ti takav dan da su sve sve dan zmutili. Šta? A gledaj, evo ovo ti zubiće. Ovo je dobro. Kruka sam tekla. Dobro. A kako si to još polizao? Još nam je ostalo... Ja mislim to može se lizat jebla. Još nam je ostalo ovo. Ispade ti. Uvijek mi je zlo. Pa dio, toliko bombona, boh, ja ne bi probala. Nema šanse. To su sve u stvari bomboni. Malo si krvo, ne? Nije. Obično ti je pala pisa. Liza. Ej! Čekaj, a kaj ćemo još napraviti s onim? Šim? Čekaj, potrošili ste tolike novce da vam niš nije fino. Pa jedno ovi gumenjaci su okej, okay, ali to sam kupio pa nemoj lizali. 50 eura. To nije lizali, to je čokolada. No, to je idiotari. To je čokolada? Da. Nama je razrednica donijela ovom 100 bombona u razredu, da se poznajem kao da se poznajem. Ovo je... Cigla. Ovo je čokolada. Ne bih. Evo, i još dva mi daje. Da? Kaj tebi najbolje? Sve. Kaj je to? Isuse, kolika je to količina šećera, užas. Neće da se jeste. Ovo slatko je, smrdi. Mario, ti si ko usisavac, sve si pojio još ti krci, baš ovak na licu krvi. Probam sve. Najbolje ovdje. Da. Ovo je crvo. Tata. Kako je to oko, Nikolas? Krvavo. Kako je to krvavo? Kaj se desilo? Ti si dobro, tata? Pa u oko me maznu, ne? Daj lažeš. Jebate, skoro mi je telefon pao. K'o da se pokoj desio. Ne, a on jede i to... Neću sad s tim uzme silu. On to još pojede ovak tu. Poliš ovako, daj to za jedan. A kaj je to, Raul, otkud ti to? Pa iscurilo mu iz oka. Daj da vidim kaj je to, pokažem. Bljuvo, on mi se tu pobljuvo. Kaj je to kao umjetna krv? Gledamo ovo tu kak izgleda kod da si je ono. Kako je on to polizio? Sada mi puta ne sviše. I ti ste sad u bijelu krv pobrisao. Ja, kaj? Pa to je dobro. Kapa čapa! Ha! Ha! Kaj? Evo ti oko. Dobro ste me isprenkali, jebo vas. Još si mi pokazao tu boju, tu umjetnu krv i usrala sam se. Ja. Evo. I sad to pojedi. Tako, znate... Što skine sa odrobali. Oko je tu, lizalica je tamo. I to je to. Svi smo probali i... Kako, kakvi su sla... E, što makli smo. Kakvi su slatkiši? Gumenjaki dobri, ovo ostalo... Gumenjaki. Ne valja. Bez veze. Giveaway. Giveaway, idemo. Ok, hvala, razlaz. Like, share, subscribe. I vidimo svi ne. Video. Ne! Ne, a challenge? Ček sad. Jao, challenge će biti dobar. Ako skupimo na ovom videu 5000 lajkova,
idemo vidjeti, jel smo Jara, Oli, Jelena osvojili 500 eura od tate. Pusam! Bog!